Svet zdravlja. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u ovo nedeljni Svet zdravlja. Onako kako znate da naša medijska kuća prati kalendar zdravlja i da prati datume iz kalendara zdravlja, a da prati smernice Svetske zdravstvene organizacije i svih međunarodnih zdravstvenih udruženja, prosto eto, želeli smo da u mesecu martu, mesecu koji je proglašen mesecom borbe protiv svih oblika onkoloških oboljenja, protiv svih kancera, pričamo i o tome. Tokom prethodnih nekih emisija imali smo u gostima vrhunske onkologe, svetskog glasa sa raznih klinika, što iz našeg grada, što iz Niša, što iz Beograda. Pričali smo o svim mogućim problemima, o tome koliko je sada onkološko oboljenje bilo kog tipa prisutno ne samo kod nas, nego i u Evropi i u svetu. I ovom emisijom želimo da damo jedan mali doprinos ovom mesecu, prosto da eto pričamo o tome da uglavnom ljudi kad su zdravi, oni smatraju da se kancer ili kako ga u narodu zovu rak, nađe kod nekog drugog. Da sam pacijent neće od toga oboleti sve dok je radno aktivan, dok je sposoban. Mi ćemo danas pričati o jednoj vrsti kancera koja se vrlo teško otkriva i najvjerovatnije da ljudi sa ovim oboljenjem jako dugo žive do prve zvanične dijagnoze. Možda osjećaju neke probleme, sigurno kao i svi kada kažemo da smo umorni, da nam smeta ovo, da imamo glavobolje, da nas bole kosti, a to nekako sve svrstavamo u ono što je svakodnevno. Ova bolest je upravo takva. Zato da bi obeležili mesec mart, mesec borbe protiv raka, mi ovoga puta nismo u emisiju zvali doktore. Mi smo pozvali jednu našu sugrađanku koja će pričati o jednom neobičnom oboljenju koje spada u hematološko-onkološka oboljenja. To je gospođa Mirjana Jovanović-Pavlović, naša sugrađanka, i ja moram da vam kažem da smo se nas dve upoznale samo pre 15 minuta pre ulaska u studiju. Nismo se znale, stupile smo u kontakt telefonom, ali ono što je meni jako drago, prelep jedan glas i divna dikcija kao da je naša koleginica ovde sa televizije. Miro, dobrodošli u Svet zdravlja. Ja se nadam da sam ovim dugim uvodom malo razbila tremu i nadam se da vam je prijatno ovde kod nas. Prijatno, hvala na pozivu. Hvala vama što ste se odmah odazvali, u stvari nekako, ja kažem, mi se zaista nismo upoznali, nismo se ni videle, samo smo se čule, čak i to jednom telefonom, ali jako dobro da, eto i ta jedna telefonska veza, da smo, postoji neka konekcija, ali u stvari šta je tome usledilo? Predsjednica vašeg udruženja obolelih od multipla mijeloma, o kome ćete nam vi pričati, iz Beograda je poslala mail našoj medijskoj kući i rekla da ovde postoji takođe osoba, članica udruženja sa kojom mi možemo da stupimo u kontakt. Znači, bukvalno nam je trebalo, pa verovali ili ne, gledaoci, 5 minuta, od jedne do druge, i to je ta dobra saradnja. E pa sad, Miro, pošto vas ja uopšte ne znam sa kime pričam, a ne znam i naši gledaoci, jedino što nam je, osim ove dobre konekcije zajedničko, imamo zajedničku doktorku kojom ovom prilikom pozdravljamo, to je doktorka Jasna Jovanović, specijalista interne medicine, hematolog, zajednička doktorka, patimo od dve različite bolesti i inače takođe stručni konsultant Doma zdravlja Sloga Medik, prosto prijatelja naše kući, naše emisije, i mi je sada srdačno pozdravljamo, eto, obe njene pacijentkinje. Znači, Jasna nam je baš onako jedna zaista dobra, divna osoba, obično kude lekare, ali za nju to ne može da se kaže. Tako je. E pa sad, Miro, kažite nam nešto o sebi pre nego što počnemo da pričamo o ovoj teškoj temi. Ime ste već rekli, Mirjana, po profesiji učitelj, supruga, majka jedne ćerke, baka 2 unuka,
jednog studenta i jednog koji je 7. razred. Običan građanin, običan čovek, šta da kažem, toliko. Pa dobro, kad ste baka studenta i tako jednog u lepim godinicama, nije to malo. Prezadovoljna sam. Deca su dobra, vaspitana fino, pažljiva, poštuju me, vole me. To je ono što je, ja mislim, najlepše u životu. Dobro, kažete nam, Miro, kako se odnose prema vašoj bolesti? Jel baka sme da bude bolesna? Baka, kad je stariji unuk u pitanju, sme da bude bolesna. Dovoljno je veliki, razume, veoma je pažljiv, uvek spreman da mi pomogne kad je potrebno. Odem u Beograd, recimo, na kontrolu u laboratoriju, dođe, bude sa mnom, pomogne mi, jer sa ovakvom boljkom teško je nositi nešto, a uvek moraš nešto poneti, vodu, bilo šta. Bude sa mnom sve vreme dok je potrebno, nađe vremena za mene uvek, pozove me, pita me kako sam, kako se osjećam, treba li mi nešto, može li on nešto da učini za mene. A ovaj koji je 7. razred, on je još uvek mali i za njega baka i ne bi smela da bude bolesna. Baka još uvek može da se igra s njim i tako. Od prilike to je to. To je to, dobro. I mi njih pozdravimo ovom prilikom. Ja se nadam da su oni negde pored malog ekrana i da gledaju svoju baku iz nekog drugog ugla. Do sad niste bili u medijima? Nisam. Ovo mi je prvo učešće. Dobro, ovo je prvo vatreno krštenje. Kako u životu je izgleda, ništa nije slučajno, nekako odmah posle našeg poziva, sutra dan, ja uopšte ne znam, na nekoj stranici, i zaista se više ne sjećam ni koje novine, ali jedan lekar je opisivao obolenje multipla mieloma. Verovali ne i meni tako nepoznatog oboljenja, jer uglavnom istražujemo i pričamo o onim maltene hroničnim kancerima koji grizu naše stanovništvo. Kod žene je naravno na prvom mestu kancer dojke, kod muškaraca nešto drugo, ali ovo smo rekli na sreću je još uvek retko onkološko oboljenje. Kada ste vi, Miro, pre svega kažete nam šta je to, pa ćete onda da nam kažete šta je ukazivalo na to da ćete vi možda prosto da patite od ovog oboljenja? Pa kao što ste rekli, retko je oboljenje. Relativno retko, da kažemo, oboli oko 500 ljudi godišnje, a cirkuliše otprilike 1500 ljudi. Znači, otprilike to je cifra obolelih od multiplog mieloma. To je kancer krvi, znači kancer B limfocita, tačnije plazma ćelija, koje su odgovorne za lučenje imunoglobulina, proteina koji nas štite od infekcija. Nažalost, kad dođe do bolesti, do maligna transformacije ćelije, one više ne luče taj funkcionalni potreban, nego luče jedan potpuno nefunkcionalni, takozvani M-protein, koji nam samo šteti. Znači, taloži se u bubrezima, u krvnim sudovima, donosi mnogo problema, oštećenja bubrega najčešće, slabost, bubrežnu insuficijenciju. Postoje taj izraz krab, skraćenica u stvari, koja objašnjava suštinski šta je mielom. To su tih 4 simptoma koji su najčešći: povišeni kalcijum u krvi, koji ukazuje na razgradnju koštane mase, baš zbog tih malignih plazma ćelija. Postoji, to je prvo slovo, znači K, kalcijum, R, renalna insuficijencija, znači bubrezi koji stradaju zbog taloženja tih proteina. Sledeće je A, anemija, koja nije uzrokovana nedostatkom gvožđa, nego potiskivanjem zdravog tkiva u kostanoj srži, smanjenjem produkcije normalnih ćelija krvi, tako da dođe do anemije. I B, to su osteolitičke promene na kostima, znači, koje većina oboleli, skoro 70% obolelih od mieloma ima. Ja konkretno sam taj slučaj. Znači, kod mene je baš bilo izraženo visok kalcijum prilikom dijagnostike i već postojanje koštanih lezija. Dobro.
mi ćemo malo da se našalimo, jer znate, kad je ta skraćenica krab u pitanju, da je krab u stvari vrsta ribe i najpoznatija, najukusnija iz Ohridskog jesena. Eto, malo je utešno, kažu da svima nama treba i lepa reč i osmeh, ali da je onima koji pate od nekog onkološkog oboljenja tako vetar u leđe ili tako poneka pošalica u stvari značajna kao sama hemioterapija. Do nje ćemo doći, ali nekako ova emisija traje sat vremena, ali kad se ljudi nađu, tih sat vremena brzo prođe ako su dobri sagovornici i ako imamo šta da kažemo i da pošaljemo neku poruku. Poruka bi u stvari moja bila, poruka ideje moje da vas ja pozovem, jeste da na svaki najmanji alarm, na najmanju glavobolju, na najmanje neko žickanje, koliko god mi rekli nije ništa, koliko god će nam lekari reći to je na nervnoj bazi, onaj ko može, ko ima vremena, ko ne zna šta će sa sobom, pa opet neka ode da se ispita. Ako ne može tamo, neka odvoji neki novac, pa neka se malo ispita. Mi smo pokupili mnogo loših stvari sa zapada, ali nismo usvojili ono što je dobro. Kod njih ljudi, ma koje životne dobi, oni moraju 2 puta godišnje u nekim zemljama, čak i penzioneri, da idu na redovne lekarske preglede. Ono što bi bio otprilike standard, nije sad ti si otišao u penziju i to je kraj, samo sebi brineš, nego prosto postoji služba koja te poziva da odeš na one rutinske preglede koje će možda ustanoviti neku promenu. Sad, Miro, vrlo ste ovako zahvalan sagovornik. Nam kažete, ono što sam ja čula o ovoj bolesti, da se dijagnostikuje jako teško, da u stvari sve vaše muke su muke običnog čoveka do konačne dijagnoze. Kada ste vi prvi put primetili, prvo da nešto nije u redu, pa koliko je trajao taj vaš put od, eto da kažemo, te vaše konstatacije pa do konačne dijagnoze? Kod mene je prilično kratko trajala dijagnostika, jer desilo se naglo. Znači, radila sam nešto, napravila nagli pokret, osetila strašan bol u grudima i odmah sutra dan se javila lekaru. Znači, bol nije jenjavala. Kad legnem ne mogu da ustanem, kad ustanem ne mogu da legnem, to je strašno. Suprug je bio tu da mi pomaže. Odmah sutra dan smo otišli, doktorka odradila najpre EKG, srce je bilo u redu, tada naravno po njenom nekom razmišljanju, stavu, ali odmah je poslala na snimanje. Znači sutra dan sam već bila na snimanju, na rentgenu, rentgen je otkrio da nešto nije u redu, pa skener za rentgen i nađena ta promena na sternumu, na grudnoj kosti. Već kroz nekoliko dana počeo je naduv, znači sternuma tog dela, i sve veći i veći. Doktorka me, moj izabrani lekar, naravno odmah upućuje kod grudnog hirurga da se uradi biopsija. Odlazim u klinički centar Beograd, grudni hirurg mi radi biopsiju, sačekam rezultat ćelije multiplog mijeloma, oni mi pružaju rezultat i kažu mi nismo prva linija odbrane, vaš pravi lekar je hematolog. I upućuju me kod hematologa. Znači, posle toga odlazim u Beograd kod hematologa. Profesorke doktorke Jelene bile izuzetnog stručnjaka, cenjene, ne samo kod nas, nego u regionu i šire. Žene sa ogromnim znanjem. Ona me prima. Još počinje COVID, šta da vam kažem, to je haos bio, znači sve je bilo otežano. Testovi se radili redovno. Tu se zaokružuje dijagnoza, znači, obzirom da ništa drugo nije urađeno, sem toga, rađeno je sve. Znači, elektroforeza, proteina, imunofiksacija, sve ono što je neophodno da se uradi da bi se ta dijagnoza konstantno odrađena, radiografija čitavog skeleta, gde su pronađene lezije i na lobanji, i na fraktura pršljena kičmenog, jednog. Kod mnogih pacijenata ima i više fraktura.
i tako, dijagnoza je tu zaokružena i tu počinje lečenje odmah. Dobijam prvi ciklus terapije, odnosno prvu terapiju i već sutradan ne osjećam bol, neverovatno prosto, znači više bolova nije bilo. Sa hemioterapijama nastavljam ovde, u Kruševcu, kod doktorke naše, koju smo pominjali, doktorke Jasne Ivanović. Do kraja svih tih 6 ciklusa inicijalne terapije sam bila tu. Sve je to išlo kako treba, znači nije bilo nikakvih prekida, nije bilo komplikacija, smanjenja, lošije krvne slike, sve je bilo dobro, tako da je sve to u tom nekom optimalnom vremenskom periodu urađeno. Ja sam lečena po tom TDE protokolu, 3 komponente, talidomid, endoksan i deksazon. Nakon toga, naravno, čekala me transplantacija matičnih ćelija, hematopoeze. Bude jedan prekid tu, znači, posle toga se odradi, znači, pacijent koji odgovori dobro na terapiju, znači, smanji se to tumorsko tkivo na neki način i onda postoji mogućnost da se kod takvog pacijenta uradi transplantacija matičnih ćelija u slučaju ove bolesti. Sad, meni zaista nije jasno, kažem, eto sada se upoznajemo prvi put, ali verujem da većini naših gledalaca nije jasno. Transplantacija čijih matičnih ćelija, Miro? Pa nekada se radila i takozvana analogna transplantacija matičnih ćelija, to je kad je donor neko drugi, kad je, obično su to bliski srodnici. Međutim, ona je neizvesnija, u smislu neke reakcije organizma, kalebskih domaćina i tako. A sada se uglavnom radi autologa, takozvana transplantacija matičnih ćelija hematopoeze, znači mi smo sami sebi davaoci. Znači ta suština, znači smanji se broj tih kancerogenih ćelija inicijalnim terapijama, zatim idemo na još jedan ciklus, takozvanu pripremu za transplantaciju, budemo tamo, isto primimo neke doze određenih lekova, neke faktore rasta i sve što je potrebno tih kolonija da bi se stvorile zdrave ćelije. Posle toga se ide na aferezu, znači to je jedan postupak izdvajanja matičnih ćelija, sopstvenih. Budemo tamo nekih, kako ko, ja sam recimo bila čitavih 5-6 sati, znači dok je trajalo izdvajanje. Uspeli smo da izdvojimo, sve je bilo dobro i nakon nekih 3 meseca posle toga pozvana sam na transplantaciju u Beogradu, na kliničkom centru rađene transplantacije. I sad, kad vi odete na tu transplantaciju, odete iz našeg lepog grada za Beograd i kakve su očekivanja čoveka koji ide u neizvesnost? Šta mislite na putu od Kruševca do Beograda, šta mislite na putu od bolničke sobe do te sale za transplantaciju? Verujem da je to sasvim obična hiruška sala ili neka druga sala za malo, tako da kažem, invazivnije zahvate. Šta jedna majka, supruga, baka misli? Pa ne znam šta da kažem, jednostavno u tom periodu sam samoj sebi čudna bila. Jednostavno rečeno, ne znam kako bi drugačije to svoje stanje opisala. Išla sam dosta ravnodušno u sve to. Ne znam zašto nisam sklona, nije to u mojoj prirodi, ali tako je jednostavno bilo. Sad baš nisam nikad razmišljala o tome do sad dok mi vi to pitanje postavili niste. Interesantno, sad prvi put o tome mislim i ne znam prosto šta ni da kažem. Prođe čovek kroz sve to na neki svoj način, svako na svoj način. Kako da... Dosta lako sam ja na neki način to prihvatila. Gledajući mnoge druge ljude, kako se ponašaju, kako reaguju na tu situaciju, ja sam to prilično stabilno nekako izdržala, prihvatila pre svega da imam multipli mielom,
nije za mene bilo strašno nešto, nešto što ne može da mi se desi. Tako da nije, to je to što bih rekla, ne znam drugačije kako bih definisala to. Dobro. A kako su reagovali vaši najbliži, jer ste primetili u njihovim očima, u njihovom ponašanju neku dozu straha, hoće li uspeti ta transplantacija vaših matičnih ćelija, ko je tu bio neko ko se najviše plaši, a ko je bio onaj vetar u leđe, neko ko daje mnogo hrabrosti? U pravu, oni su se svi više plašili od mene, takav utisak imam. Imala sam zaista veliku podršku od svih i najpre suprug moj, on mi je pružio najveću podršku jer živimo sami, on i ja. Deca imaju puno obaveza, svoj posao, svi rade, svi, deca su velika. Znači, on je moja prva i glavna podrška i njemu sam najviše zahvalna. Imao je mnogo razumevanja, obzirom da sam ja bila baš slaba, mislim, dok su trajali ti ciklusi i inicijalna ta terapija ovdje u Kruševcu, dosta iscrpljena, dosta slaba. Nisam bila nešto upotrebljiva, veći deo poslova je on završavao, uzeo na sebe nešto što nikad nije ranije radio, ali se nalazio su sveme tome lepo i hvala mu. Ćerka teško, naravno, obzirom da je ona lekar po struci, verovatno zna šta je sve to multiplim mielom, kolika je to slabost, baš slabost. U nekim trenucima, verujte, u početku bolesti, ja olovku nisam mogla da držim u ruci, nisam bila sposobna da se potpišem. Sad nam kažete, posle tih matičnih ćelija, je li to sve krenulo na bolje? Da. Bude taj, jednostavno nas uvedu tamo, primimo visoke doze citostatika, valfalana, da bi se uništilo što više, znači, kancerogenih ćelija. I to je takozvano uvođenje u stanje aplazije. Organizam bude fakat bez jednog organa, znači u našem slučaju bez ćelija krvi. Tad smo podložni svemu, znači svim infekcijama. Budemo u sterilnom bloku. Ja sam bila u trokrevetnoj sobi, bilo je nas dve divne žene sa mnom, isto na transplantaciji, isto obola od multiplog mijeloma. Budemo u tom stanju aplazije nekoliko dana, znači prate se parametri krvi, redovno se to vadi, analizira i kad smatraju da treba, tog dana dobijemo, vrate nam naše ćelije koje su aferezom izdvojili i to bi bio taj postupak. Budemo tu još izvesno vreme, prati se i dalje, jer mora da dođe do nekog rasta tih ćelija kako bi pacijent bio sposoban da izađe iz tih sterilnih uslova, da može normalno da funkcioniše posle toga. I je to bio jedini ciklus s matičnim ćelijama kod vas? Kod mene u ovom slučaju da, međutim ima i pacijenata kod kojih se radi takozvana tandem transplantacija, znači jedna za drugom, obično u nekom vremenskom razmaku od nekih 3 meseca, 100 dana, pa može i duži vremenski period da bude, to su odluke lekara i na osnovu njihovih parametara se o tome odlučuje. Dobro, a sad kad mi kažemo, možda dugujemo gledocima, eto objašnjenje, šta to u stvari vas je, eto imali ste tako da kažemo neku grudnu bol koja otprilike kako ste opisali i ja sam totalno iz druge struke i neuki slušalac, ali bih ju recimo posumnjala na miokard, na srce, na nešto kada boli nešto u grudima. Ali šta su druge, Miro, bile vaše smetnje kada kažete da dođe do tolike slabosti da ne možete olovku da držite? Šta je u stvari još vas mučilo? Tu postoji neka kostobolja, jel postoji glavobolja, smetnje sluha, vida? U mom slučaju nije bilo toga. Nisam stigla čak ni krvnu sliku, kažem vam, vrlo brzo se odvijalo sva to slikanje, snimanje i tako dalje, ali kad sam prvu krvnu sliku uradila koju je zahtevala moj izabrani lekar, naravno, to je kratak vremenski period sve bio, ti parametri su uglavnom svi bili u redu. Veoma je
čudna bolest, teško se, kod svih pacijenata drugačije, neko ima dugo tu, neku blagu anemiju, i svi ti parametri koje smo malo prepomenuli kod multiplog mijeloma, one mogu biti i uzrokovane drugim bolestima, ne moraju biti uzrokovane samo mijelomom. I problemi sa kostima, i bubrežne inficijencije, i anemija, sve to može biti povezano i sa drugim boljkama. Tako da zbog toga i traje to lutanje i dugo dijagnostikovanje bolesti. Vidite, ja sad slušam i od svakog sagovornika, zaista se trudim da naučim nešto. Vi ste dali odgovor, u stvari, definiciju multiplog mieloma. I nabrojali ste šta se može, zato se zove multipla. Da, pa on se, u suštini je to plazmocitom. Međutim, kad je jedna promena u pitanju, znači neka mala grupica malignih plazmoćelija koje su na nekom tkivu bilo gde napravile promenu ili na kosti, nebitno. Međutim, kada ga ima na više mesta, kao što je recimo u ovom slučaju, znači kad je odrađena radiografija i nađene su te tolike lezije, pretpostavka je odmah da je to multipli mielom, znači da ima više. Znači onda više nije plazmocitom, nego je multipli mielom, tu je ta razlika. Dobro, ali taj vaš osmeh govori sve, reklame i vraćamo se u studiju. Standardno dobri. Standard iz Varvarina ima sve za grejanje. Iz nove ponude izdvajaju kotlove na peleti sa ventilatorom, nov i jeftiniji način grejanja i veliki izbor čeličnih i gusanih kotlova. Kao i do sada možete poručiti telefonom, robu dovozimo do vas u najkraćem roku. Standard iz Varvarina. Ti koja pratiš, ali u svom ritmu. I ti što si zapeo na istoj stanici. Ti zatrpana informacijama. I ti koji bi malo da ne slušaš druge. Ti što bi da premotaš dan. I ti koji samo preletiš. Koja se ložiš. A naročito ti koja kad ne ide umeš da pojačaš. Možeš da nastaviš da slušaš svoju muziku jer Deezer se vratio u MTS. Besplatno, uz omorika i soko tarife. MTS, tvoj svet. Udahnite kiseonik punim plućima. Ribarska banja. Lukovska banja. Za zdravlje i uživanje. Svet zdravlja. Ponovo smo u studiju, poštovani gledaoci, tema emisije onkološko oboljenja, neobično, za nas retko ili možda teže izgovorivo, multipli mielom, onkološko oboljenje, onkološko hematološko, pa sve, eto, ime mu je samo tako nekako, da kažemo, umršeno. Miro, ono što sam ja htela da vas pitam jeste, možda nekako je lakše ljudima, pazim, da ne uvredim one druge, ali vi ste jedna jako obrazovana žena i vidim kako, pre svega ne znam ništa o vama, opet kažem, ali terminima kojima baratate, koliko ste duboko ušli, pre svega u dijagnozu, u dijagnostiku, u terapije, posle terapeutske metode, način lečenja, govori o tome da vas lekari nisu mogli da lažu, a samim tim što imate lekara u kući. Međutim, uvek razmišljam šta je onim ljudima koji su neuki, kojima i kad im se kaže da je CA, recimo, dijagnoza, da oni ne znaju šta to znači, kada im se kaže kancer, čak i oni koji dosta znaju o tome, nekako ne budu baš, da kažem, totalno objektivni i prema sebi i prema oboljenju. Je li tačno da čovjek dok je zdrav misli da se to dešava nekom drugom? Pa mislim da jeste, ja sam takav utisak stekla.
sve to je nešto što meni nikad ne može da se desi, većina ljudi tako razmišlja. Evo stiže moj suprug zato što moram da završim neku konferenciju online. I onda čovjek to prihvati, neko sporije, nekom treba više vremena, nekom manje. Nekome manje, ali u principu svi dođemo do toga da prihvatimo i da se borimo. Što je najvažnije, ta borba. Jer lečenje multiplog mijeloma mi u udruženju obično zovemo maratonom, što stvarno jeste, dugotrajno je lečenje. Prilično iscrpljujuće terapije su to. Citostatici su, svi znamo šta su citostatici, znači ubijemo i zdravo i bolesno tkivo, tako da sve to treba podneti i izdržati, tu su naravno kod nekih i mučnine i nuspojave. Vi ste nam stvarno lep primjer i lepo je to što ste rekli o suprugu u ranim nekim emisijama kada smo obrađivali temu kancera, onkologije uopšte, pa je postojalo jedno društvo Narcis u Kruševcu tako osnovano na onkološkom odeljenju gde su imali jedan vrlo lep prostor i to su jednostavno radili fizioterapeuti, psiholozi sa ljudima koji pate od onkoloških oboljenja i tadašnji njihov psiholog, mislim, oprostit će mi, ali mislim da se Jelena zvala, bila je gošća u ovoj emisiji i ono što je nju zapanjilo kao stručnjaka jeste da je kancer doneo razvod brakova, rastur porodica, da jednostavno uglavnom pripadnici muškog pola, za koje kažemo da su jači pol, su najteže prihvatili oboljenje supruge pre svega, da ne da nije bilo razumevanja, nego su jednostavno pobegli iz tih porodica, neko se odo alkoholu, nekom drugom, eto recimo možda besnom stanju. Vi, Bogu hvala, niste imali taj slučaj. Veoma je važno to što ste sada rekli. Znači, imati tu podršku najpre porodice, jer pacijent obola od multiplog mijeloma zaista traži podršku, njemu stvarno treba pomoć. On je tu u nekim, kažem vam, situacijama toliko nemoćan da bez te pomoći ne bi mogao. A od koga ćeš očekivati pomoć? Najpre od najbližih, od porodice. I zaista je žalosno ako se dešava to što se dešava, ne sumnjam da se dešava, ima sigurno takvih slučajeva, da ljudi jednostavno pobegnu. Velika je obaveza biti sa bolesti. Meni je recimo suprug u svemu pomagao, ja nisam bila sposobna sama ni da se okupam, jednostavno rečeno. Znači... Imali ste podršku. Da. To je jako važno, malo čitajući, ali kažem zaista malo jer sam htela da čujem uživo, ali prosto sam morala da znam neke najosnovnije podatke o ovom oboljenju. Kod nekog, kako vi rekoste, se razlikuje, prosto se razlikuje i simptomi, pa ne znam ni ja, i stanje i kako ko podnosi terapiju. Postoje ljudi koji se jednostavno, kako bi mi to rekli ovako uopštenim jezikom, smanje od nedostatka kalcijuma, njihov rast postaje manji, njihov skelet postaje manji, manja i telesna masa i struktura i koštano tkivo i sve je bol. Najmanji dodir je bol. Jeste upoznali takve ljude u udruženju? Pa kako da ne, udruženje funkcioniše fantastično, to je grupa od nekih 130 ljudi, okvirno toliko. Da kažemo, nalazi se u Beogradu, da se odmah ogradimo, jer to je centralno sedište, da? Da, ali su pacijenti iz svih delova učlanjeni, kogod je čuo i zna i zainteresovan da bude deo udruženja, jer zaista udruženje mnogo znači, kogod ima neku nedoumicu, može svakog momenta da se obrati. Imamo Viber grupu gde uvek se nađe neko ko će da odgovori na neko postavljeno pitanje. Imamo svoj sajt Mijelom RS, može svako da uđe da pogleda koje su to aktivnosti koje udruženje uglavnom ima. To su vrlo lepe, korisne aktivnosti, znači nešto što uglavnom se odnosi na popravljanje kvaliteta života pacijenata obolelih od multiplog, što je nama mnogo važno. Znači tu imamo mi neke svoje borbe, ciljeve neke za koje se borimo,
za uvođenje nekih, naravno, što inovativnih, boljih terapija. Da idemo u korak sa ovim razvijenim zapadnim svetom koji ste malo pripomenuli kad smo pričali. Jel se razlikujemo, jel nam fale inovativni lekovi? Pa, u principu uvek može bolje. Mi smo sada skoro u ovoj zadnjoj turi lekova koji su odobreni za kancer uopšte i za neke retke bolesti i Mijelom je dobio konačno posle 10-15 godina, nisam sigurna sad, mislim 10. Zadnji put je dobio lenalidomid kao neki imunomodulatorni lek, a sad smo dobili daratumumab, da nije baš nov, dugo se već koristi u lečenju, ali nama mnogo znači. Po nekom članu 9 su pacijenti mogli da ga dobiju i ranije, ali to je jedna dugačka procedura i tu pacijenti dosta čekaju. Sad se tu stvar menja jer je on sad implementiran u stvari u zdravstvenju, znači onog momenta kad struka odluči da je pacijentu potrebna baš ta terapija, u zavisnosti od mnogo okolnosti naravno, onda će pacijent sad i dobiti. I naravno tu smo se borimo da bude još boljih terapija, da dođemo i do genske terapije. Koje nam svakako fali. Je li primenjuju zemlje na zapadu? Ja mislim da je u Evropi ne, još uvek Amerika da, ali mislim da će i Evropa verovatno vrlo brzo početi, ako već nisu. Nisam baš do utančina upućena u to, ali su odobrene te terapije u principu i gde god ima mogućnosti. Pa, Republički fond zdravstvenog osiguranja, meni pripada eto ta rubrika zdravstvo, pa moram malo nešto da znam i o lekovima. Od maja, ja mislim da će to odmah nakon praznika, od 15. maja, proširuje se lista novih lekova za retke, za teške bolesti, za ono oboljenja koje su zaista retka, sa 63 nova leka, a 15 lekova je namenjeno onkološkim pacijentima. Sad, naravno, imena lekova ne znamo za koje grupe, ali se ja nadam da će i za vašu boljku među tih 15 pa tu je ovaj daratumumab koji sam ja pomenula. Monoklonsko antitelo. Jedna specifična terapija koja gađa tačno određene ćelije, koja je mnogo manje toksična po organizam nego klasična hemioterapija, citostatska. Dobro, sad nam kažete ovako, u udruženju rekao ste da ih ima 130 ljudi iz cele Srbije. Ne, udruženje broji više ljudi, ima oko 220 koliko, mislim da predsjednica pomenula. Ali grupa broji nekih 130 Viber grupa koju mi imamo, a udruženje oko 220. Dobro, sad vi tamo naravno ne pričate samo o mijelomu, jer vam je valjda dosadio svima, vama koji ste tu okupljeni, nego su to jako, onako kako ste mi otprilike rekli, da ste vi ponosni na udruženje čiji ste član, pa kako izgledaju druženja, imali putovanja, šta je sa onima koji ne mogu da putuju, mislim, ne pravite im zazubice, ali im šaljete preko te Viber grupe sigurno neku uspomenu, sliku ili tako nešto. Pa najprije da kažem, za predsjednicu udruženja imamo jednu toliko sposobnu mladu ženu, ja imam običaj za nju da kažem da ima energiju zvezde poput sunca. To je neverovatno nešto koliko je ona aktivna, koliko je vredna, šta njoj sve padne na pamet, koliko ona aktivnosti organizuje. Znači imamo i jednodnevne izlete i saradnju sa travarima, radimo, organizuje nam predavanja koja su nam neophodna, recimo imali smo predavanje neurologa, to smo svi tražili jer nam znači mnogo obzirom na naše probleme sa neuropatijama koje su veoma učestali takođe kod pacijenata od multiplog mijeloma. Znači, sve su to neke, imaćemo i dalje, sad smo tražili nešto oko ishrane, nutricionista, nešto da nam kažeš koji je to način ishrane koji bi nama najviše odgovarao, u zavisnosti i od terapije i to je promenljivo, mislim, ima tu puno korisnih saveta. Tu su i ta putovanja, tu su seminari na koje ono odlazi, obavesti nas šta je to novo u razvijenom svetu. Kažete da je divna i energična žena, ili ona pati od mijeloma? Da.
Imamo yoga vežbice online, imamo jednu psihološku radionicu koju puno nas voli, zovemo je popularno Kafica s Peđom, tu se malo družimo, pričamo, što vi malo prekažete, ne pričamo samo o bolesti, nego pričamo i šire, pričamo i ovako o ličnom, ponekad o nekim lepim dešavanjima, svadbama, rođenjima, tako, kao i svi. Miro, ja vas opet se ponavljam, kažem, pomno slušam. Da li bi vaša predsednica, vi je poznajete, ja naravno ne, vaše mišljenje, bila tako aktivna, energična, da nema mijelom? Da li je Mira pre mijeloma bila Mira neka druga, a sada je Mira drugačija? Mira se i nije mnogo promenila, htela bi mnogo Mira i kad god se osjećam sposobnom, stalno sam u pokoju. Znači, to dugo ležanje, sedenje, nikako ne odgovara obolelima od multiplog mijeloma. Znači, ta neka aktivnost, s tim da ona ne bude preterana, da bude, kako da kažem, ograničena, primerena, baš tako, ne smijemo podizati ništa teško, ne smijemo se penjati. Ja čak sebi ponekad dozvolim da se penjem, naljutim muža, pogotovo ćerku, ona me odmah grdi. Pentraš se i tako. To bi trebalo da meni bude zabranjeno i ne samo meni, nego svima nama, ali eto, skoro smo imali jednu članicu koja je pala sa merdevina i svi smo joj onako baš zdušno pružili podršku, jer žena se baš ugruvala, baš i teško stanje bilo i dosta je vremena trebalo da se malo oporavi. Moramo paziti. Pa moramo. Miro, eto sad, prosto nekako za kraj pitanje, kada ste vi završili taj vaš ciklus terapija, naravno da ja pretpostavljam da ste doživotno na nekoj terapiji ili možda ne doživotno, nego na nekoliko godina, pa se one menjaju. Gde odlazite na kontrole? Se kontrolišete ovdje u Kruševcu ili tamo gde ste već radili? Ne, nažalost, to je nešto što eto fali nama ovde, neka laboratorija koja bi bila malo bolje opremljena, međutim naša nema mogućnosti da radi tu elektroforezu proteina koja je neophodna u kontroli naše bolesti, tako da ja za svaku laboratoriju, znači za svaki kontrolni pregled, idem u Beograd, klinički centar Beograd, kod doktorke Aleksandre Sretenović, ona je moj lekar tamo, hematolog. I što se tiče da u okviru ovo što ste me pitali, znači multipli mijelom je zapravo neizlečiva bolest. Znači to što sam ja bila na transplantaciji matičnih ćelija ne znači da se bolest neće ponovo javiti. Zapravo to je smenjivanje, znači remisija, pa relaps, remisija, pa relaps. Svaki relaps, nažalost, sve kraće traje. I upravo je u tome značaj uvođenja svih tih inovativnih terapija, jer jednog momenta lekari više nemaju mogućnosti, nemaju, znači pacijent koji recimo doživio već treći relaks i dobio sve lekove koje mi imamo na raspolaganju, čovjek treba nešto više, nešto bolje, jer nažalost kanceri postanu rezistentni i menjaju se. Znači svaki put zahtevaju neki novi tretman, neki novi protokol lečenja. I to su obično te kombinovane terapije sa po 3, 4 čak različitih lekova. Dobro, mi dođe smo evo do kraja emisije, ostali ste mi dužni odgovor, rekli ste da je ćerka lekar. Da. Gde radi? Radi u hitnoj pomoći u Kruševcu. Sad je trenutno na specijalizaciji urgentne medicine. Šeta. Ne valja kad imate lekara u kući, sve zna. Jao, jeste. I grdi, zahteva neku disciplinu baš ono, a meni to nikako mom karakteru disciplina baš ne odgovara mnogo. Eto, mi pozdravljamo službu hitne medicinske pomoći, to su naši stalni saradnici, načelnicu Mariju Baltić i sve njene lekare, sestre, tehničare, vozače i vašu ćerku, kako rekao ste da se zove? Stefanija. Znači, ona je na specijalizaciji iz urgentne. Tako je. Njima će sređivati skoro zgradu, pa nek traje ta specijalizacija, oni moraju od te zgrade prvo kreću koja je pod zaštitom države.
Miro, ja mislim da smo mi malo smejali se možda malčice više, ali sa namerom. Da. I sa namerom da taj mesec nekako, ako ničim drugim, obojimo nekom lepom, kvalitetnom pričom, jer je ona izgleda najpotrebnija ljudima i bolesnim i zdravim, onim od kancera posebno. I imam nepisano pravilo, ali nepisano, boga mi, pa se održa već 10 godina. Kad je kraj emisije, ja gosta ili gošću pitam šta je vaša poruka? Moja poruka je ono što ste malo pre u razgovoru jednog momenta pomenuli. Trebalo bi da i mi prepišemo taj zapadni, to što radi zapadni svet, znači da svi povedemo više računa, da je potrebno bar 2 puta godišnje da se urade neki, bar osnovni parametri, krvna slika, sve ono što je potrebno. Da redovno idemo, ako osetimo bilo kakvu tegobu, da se ne libimo, da se ne bojimo da odemo kod lekara, jer sve se to izdrži, sve se istrpi. Imamo jedan lep zdravstveni sistem, jedan lep, korektan odnos lekara prema pacijentu. Znači, i ovom prilikom, evo, iskoristila bih, ako dozvolite, da pozovem, znači, sve ljude iz Kruševca i okoline, obolele od multiplog mijeloma, da se priključe, da mogu da pogledaju sajt koji sam pomenula, mielom.rs, gde mogu da pročitaju šta su to, koje su to aktivnosti udruženja, koje bi benefite imali time, recimo, tu mnogo toga korisnog može da se pročita, treba znati mnogo stvari kad se pripremaš za transplantaciju konkretno, kad se pacijent sprema, mora znati da ode kod zubara, da mora imati prost primer, znači ne smije imati nijedan kvaran zub, ne smije rizikovati bilo kakvu infekciju tamo. Znači, sve to, tako te neke korisne, fine savete, lepu komunikaciju, lepo druženje, na kraju kraja ono što kažete nije samo priča o bolesti, jednostavno to je jedno fino druženje ljudi međusobno. Ja ih smatram na neki način i svojim prijateljima, zovemo se saborcima, saradnicima, drugarićima, razne neke termine koristimo tu normalno, kao i na svakoj nekoj grupi na društvenim mrežama. Tako. Vama hvala na učešću u ovoj emisiji, hvala vam na otvorenoj priči o ovom obeljenju. Postoje ljudi koji nisu tako hrabri, ni muškarci ni žene, da pričaju, pre svega da imaju neko onkološko oboljenje, a ono što rekao smo pre ulaska, minut, 2 pre studija, da su u stvari svi ljudi, svi rođeni ljudi su nosioci takozvanih Ficht gena i zavisi samo od trenutka da li će i kada će oni proraditi, da li će tokom ljudskog veka i života neko dobiti neko oboljenje. Ja vam želim da sa tim mielomom živite baš onako kvalitetno, da vreme sa članovima udruženja provodite pa i na nekim sportskim aktivnostima, naravno doziranim, da ne preterate i da tu pomoć od supruga imate u sve dane bračnog života. Hvala vam, najlepši hvala što ste me zvali da učestvujem u vašoj emisiji, prelepoj emisiji, korisnoj emisiji za sve naše sugrađane. Hvala vam još jednom, poštovani gledaoci, bio ovo Svet zdravlja, naša sugrađanka Mirjana Jovanović-Pavlović, pričali smo o multiplom mijelomu. Eto, imat ćemo inovativne lekove, korisno je znati i vrlo je lepo kad je ovako pacijent upućen u sve tokove i zna šta ga čeka. Ostanite sa nama do kraja, u 18 časova, onako kako ste već 30 više godina navikli, je centralna informativna emisija Dnevnik 2, repriza emisije 23:10, subota oko 14:05, 14:10. U ime dežurne ekipe ja vam želim prijetan ostatak dana.